Mi nastavljamo o omiljenom i glumcu i dramskom pesniku i pustolovu Zoranu Radmiloviću. Kažu, valja i govoriti i ćutati. To je napisao svojevremeno Muharem Pervić. E sada, valja ga se sećati u ljubičastoj tami, pozorišnog spektakla i tamnoj noći kada se vraćao svom domu. Kako god, valja ga se sećati. Prošlo je 35 godina od kada nas je napustio Zoran Radmilović. Sećanja na njega svakako ne blede. A mi ćemo sada pričati o dokumentarnom filmu koji se zove Glumčina, za koji je proteklog vikenda pala poslednja klapa. Scenariju je napisao Zoranov dugogodišnji kolega i prijatelj, glumac Milan Caci Mihajlović. E, Milan Caci Mihajlović je večeras među nama. Hvala još jednom. Dobroveče. I dobro nam došli u emisiju. Hvala vam mnogo što ste došli. Ovo vam je novi studio. A da, niste nam bili neko vreme. Ne, ja nisam bio ovde uopšte. Svaka vam čast na izboru imena. Je li tako? Pa da, kada kažemo Glumčina, teško da je moglo bolje. Koliko sam razmišljao dugo dok nisam došao do ovog naslova. Zaista teško da neka reč može bolje da opiše Zorana Radmilović. A za knjigu ste videli na... Čarobnjak Radmilović. Jeste. Da, ja sam o tome... Kada, evo sad smo rekli, posljednjeg ovog vikenda je pala posljednja klapa, je li vam srce na mesto? Jeste zadovoljni onim što ste uradili? Pa znate šta, mene su pozvali iz Niša, producent Oliver Paunović sa svojom ekipom, sa rediteljem Ristićem Vladimirom i sa snimateljem Bojanom Jovanovićem, da napravim scenariju. Pa rekao, ljudi, ja nisam školovan za to. Ja mogu da vam pomognem koliko znam, jer sam godine proveo sa Zoranom, ukupno 13 godina od kada sam ušao u pozorište i dok on nije otišao. Tako da mislim da sam im pomogao lepo ovog vikenda. Sve smo radili na parče, znate. Evo, mi gledamo neke dele. A, to je insert. To smo snimali prošle godine u septembru. Kralj Aleksandar Obrenović, kada je 1893. godine posetio Zaječar. Inače, zgradu je projektovao Nemac Richard Lang, arhitekta. E sad, znači, vi ste snimali još od prošle godine. Počeli ste tada od Zaječara. Počeli smo od Zaječara. Ovo pored mene je Zoranova sestričina Selena, inače slikarka, koja je u to vreme kada sam ja igrao sa Zoranom bila klinka. Zoran je nju obožavao. To je njegove sestre rođene Mirjane ćerka. I onda smo u septembru prvo obavili snimanje u Zaječaru. Ovo je vrlo zanimljiva priča. Videli ste kakvo je zdanje fantastično u pitanju. To je gimnazija. Jer taj Richard Lang, Zoranov deda, poslat je iz Nemačke da pravi pruge. Ali je sreo tu Zoranovu babu, zaljubio se i ostao tu. Je li bar pravio pruge ili zaboravio na pruge? Je li bar pravio pruge u Srbiji ili zaboravio na pruge? Ali vidite šta je napravio. Napravio je gimnaziju, je projektovao. I vrlo je pedagoški pomenuti to. Zamislite, to ogromno zdanje. Kamen temeljac postavljen krajem 19. veka, 1891. 1892. zdanje završeno. A 1893. Aleksandar Obrenović došao i divio se tom zdanju. Da, što bi rekli, znači, moguće čak i u onim okolostima. U ono vreme, a mi sad pravimo jednu ulicu 4 godine. Da, pa dobro, to vam je izgleda sada tako. To poređenje mi se čini. A znate što hoću da vas pitam? Zoran Radmilović kao retko omiljeni glumac, kao retko omiljena ličnost ovde u Beogradu, kao i kultna ličnost za sve one koji su i dolazili da ga gledaju u ateljeu 212, za nas decu priča iz nepričave, znači neodvojivi deo detinjstva u to vreme. A šta ste vi, dok ste radili na ovom filmu, a kao njegov prijatelj, kao čovjek koji je mnogo znao o njemu, jeste saznali još nešto od vaših sagovornika? Pa, kako da ne? Bilo je dosta ljudi koje smo uspeli da nađemo. Našli smo dvojicu njegovih školskih drugova, odnosno drugova iz, recimo, jednog Braleta Đorđevića iz dvorišta u kome su stanovali zajedno.
koji je učitelj. Našao sam jednog druga sa kojim je studirao ovde u Beogradu, a koji je isto Zaječarac, Miša Vešović. Našli smo jednu drugaricu sa kojom je sedeo u klupi, a koja je posle 50 godina držala kafanu Koštana u Zaječaru, u koju je, kad god ode u Zaječar, svraćao Zoran i sedeo jedna prava birtija. I što vam kažu, kako je bio kao mali? Kao mali? Pa, znate šta, ovu knjigu vi ste već pomenuli, to je zanimljivo. Ja nisam planirao da pravim knjigu o Zoranu. Ja sam objavio tri knjige uspomenara s svim onim što sam beležio tokom svog života u pozorištu, a ne planirajući da pravim knjige. Međutim, pošto mi je treću knjigu izdalo Zaječarsko pozorište, a ja sam mnogo davno u Zaječar, gde nikog nisam imao, prvi put otišao sa Zoranom, a posle toga odlazio zbog Zorana na otkrivanja spomenika, ploče u ulici gde je živeo, na kojoj piše Glumčina. Bio sam u žiriju na Zoranovim danima i tako dalje. Pomagao sam im koliko sam mogao. Upravnik pozorišta, Vlada Đuričić, pozorišta koje nosi ime Zorana Radmilovića, zamolio me da napravim knjigu, jer je prošle godine bilo 35 godina od njegovog odlaska. A ove godine je 30 godina kako traju dani Zorana Radmilovića. I ja sam razmišljao, malo mi je priča i onda sam angažovao 37 ljudi je pisalo o Zoranu, od suflerke naše, pa redom kolege su tu glumci, ali i teatrolozi i pozorišni kritičari, dramski pisci. Tako da imamo... Vi ste u stvari napravili almanah uspomena iz raznih uglova Zoran, znate. A posle toga drugi deo su moje priče, jedno 60-ak priča, koje takođe mnogo govore o toj zaista jedinstvenoj ličnosti koja... teško da će se uskoro pojaviti tako sličnog formata kao što je bio... Teško, složit ćemo se. E sad, voljela bi samo da kažemo par stvari pred kraju o samoj premijeri filma. Ona je planirana da bude na zatvaranju filmskih susreta u Nišu, a onda će biti prikazana i na danima Zorana Radmilovića. Jeste, tako mi je bar producent rekao. Tako da, eto, na dva mesta, ako, što kažu, Bog da zdravlje i ovo... čudo malo počne da jenjava. Svi se nadamo da će biti tako. Svi se nadamo i onda smo mi tako i snimali. Malo krene slabije. Evo sad u nedelju smo bili kod Mire Banjac, jer film o Zoranu bez Mire Banjac stvarno bi bio... Šta kaže Mira Banjac? Mira je divno govorila i nije pametno prepričavati je. Žena koja... Hoćemo da vidimo kratko. Imate? Imamo. Odlično. A da, Mira govori o moje knjizi. Sasvim mi radovali i to je moje današnje veliko iskustvo i dar koji sam na ovaj lepi dan primila. To je trenutak kada sam ja Miri odneo knjigu svoju i poklonio joj, zato što je naravno i Mira jedna od sagovornica bila. Ima divnu jednu priču. Ljudi znaju da je Zoran imao onu divnu akciju Selo u pohode. I onda je jednom i Mira pošla. Ali je pošla u nekim zlatnim, tankim sandalicama. Naravno, posle tri dana te sandalice su se raspale. A deda, kako smo ga mi zvali, Radmilović, zamislite, čovek koji je otišao u 52. godini, mi smo ga zvali tako, kaže Miri, polazi sa mnom. I odvede je u neku seosku zadrugu gde su prodavali gumene opanke. Kupio je gumene opanke tako da je mogla da izdrži Selo u pohode do kraja. Prikladno obuvena. E pa ja mislim da ste nas baš zainteresovali i da pročitamo silne priče i silne utiske u vašoj knjizi. A moram vam reći da se radujemo da pogledamo takođe. Drago će mi biti. Vašeg čarobnjaka. Mnogo vam hvala što ste bili među nama. Molim. Večeras, hvala najlepše što ste došli. Milan Caci Mihajlović je bio naš gost. Mi se vidimo sutra, tačno u 17 časova. Do tada, naravno, sve vesti možete da ispratite na portalu nova.rs. Sve najbolje.